monarhista, bio za vreme okupacije u zatvoru jer je bio protiv Nemaca, bio u zatvoru pod komunizmom jer je bio protiv komunista. Ne moramo baš toliko hrabri biti, malo ludi, jer da, i stalno ideš negde, što kaže, uz vodu. Prkosni Srbi su jako prkosan narod, a valjda morao kroz tim prkosom da se brani od Turaka, nije to sve tako loše. A i tu ima granica neka prkosa, hrišćanska granica. Evo, lepo ste rekli, Bog verovatno odlaže kraj. Nemojmo to s tim krajem, sutra će biti apokalipsa, sutra kraj. To govore 2000 godina hrišćana. 2000 godina se čeka kraj. Apostoli su mislili da će Hristos brzo ponovo doći. A onda kako se šta desi strašno u svetu, tako kaže eto ga Antihrist. Već od onoga Lariha, 410. godine kad je opljačkao i razrušio Rim, već je on bio Antihrist, pa redom, kako sve do Hitlera, Staljina, Petra Velikog. Vidite, Petar je svašta radio u Rusiji, prilagođavao Zapadu, bio je očaran Zapadom. Mnoge stvari korisne je doneo u Rusiju. Mnoge stvari je bio drastičan i grub prema pravoslavnom ruskom narodu. On se zaklinio da je pravoslavno. Vjerovatno je bio. Verovu u Bog, verovu u vaskrsenje. A ostao veliki, pa Rusi mu to dali. Nismo da Evropijani da bude veliki. Petar Veliki je tako i dobro. Tako i je bilo vladara dosta. Za njega su govorili da je Antihrist, ruski narod. Zabranjivo brade pravoslavnim sveštenicima. Možete misliti. Mogli su da seku brade pravoslavni sveštenici, čak i pravoslavni ljudi. Dobar deo pravoslavnog ruskog naroda nosio bradu. I sad nosio i nosio i on. Ništa. Šta mu je za to trebalo? Brada. U Evropi nije bilo brade, nismo nosili. Tako, svašta je bilo sa pravoslavnima, ali Bog odlaže, zaista, može se mirno reći, pravoslavlje, ne zato što sam ja pravoslavan i vi. Zaista, rekao sam malo pre, treba da se osvestimo kad smo rođeni u pravoslavnoj Srbiji, kolika je to milost Božja. O pravoslavlju danas razgovaraju i misle mnogi Evropljani. Prelaze u pravoslavlje. Sad u Evropi se svašta dešava. Kad izgubite veru u Boga, morate naći drugog Boga. Pa ne može. Pa sad katoličke zemlje izgubile veru u Rimokatoličku crkvu, pa šta će postati? Pa ili protestanti, kao što su postajali neki, ili pravoslavni, ili sekte. Protestanti, kad im nije dobra crkva, prelaze u pravoslavlje. Protestanti više prelaze u pravoslavlje nego rimokatolici, ali pasite, u Evropi prelaze u islam. Islam. Pa jaka vera, dragi moji, još uvijek od islamista, šale nema. Jao samo kad su Srbima pominjali rani islam, pa nekoliko stotine godina Turaka i sad ja treba tu nešto lepo o njima da kažem ili da čitam svetu knjigu njihovu, Kuran. To je ozbiljna knjiga, ja sam je 2 put pažljivo čitao. Nemojte demonska knjiga, nemojte. Muhamed je preveo nekoliko stotina hiljada mnogobožaca u jedno božstvo. I to ne kažem ja, nego mitropolit Antonije iz Londona, koji je bio kandidat za patrijarha ruskog. Dvojice su bile kandidati. On, koji je tamo 40 godina bio u Londonu, i sadašnji patrijarh. Od njega sam ja to čuo svojim ušima. Dakle, nemojte tako. Dosta nam je bilo islama i Turaka, tačno, pa to samo mogu biti đavovi. Pa, otkud đavovi? Da li ima muslimana neškolovanog i visoko školovanog koji ne veruje u Boga? A Boga mi i nema. A ko rađa, a šta nam Gospod kaže? Rađajte se, množite se. Pa rađaju se i množe se. Ništa to ne mora da znači. Vladika Nikola je i to upozorio. Davno je upozorio na islam. Vladika Nikolaj kaže, hrišćanski narodi imaju ključeve od Božijeg carstva, a niti sami ulaze, niti drugima dozvoljavaju da uđu. Vladika Nikolaj
za sva vremena će nam biti značajan. Juče i prekjuče smo imali skup posvećen vladiki Nikolaju u Sokogradu, Soko manastiru. Vladika Lavrent je organizovao, bilo puno školovanih ljudi, mnogo sveta, liturgija i govorilo se samo o vladiki Nikolaju. Nemojmo samo vladiku Nikolaja nacionalistu, srpskog nacionalistu. On je pre svega bio Božji čovjek, pa onda to. Malo šta može da se uradi sa nacionalnom religijom. Reči vladike Nikolaja nemoje. Nemojte izvlačiti od vladike Nikolaja ono što vam se dopada. Ajte malo da se obrazujemo više. Obrazovan, naravno, znači obraz. Od vladike Nikolaja to je potiče. Seljanka u planini ima bolji i čistiji obraz nego neko školovan. A ko je bio školovaniji nego vladika Nikolaj? Ko je znao dobro Evropu jer je tamo bio? Evo, ja to mislim, ne znam s ličnim kartama šta će biti, to me niko nije ni pitao, nešto, vidjet ćemo, razne ima stvari, dosta podmukle, koje se podvlače ljudima da bi izgubili veru. To idem tako daleko, idem i mislim da to jeste tako. E pa jačajmo veru, a sad treba da napadam Ameriku i Evropu i ne znam koga, masone i ostale da napadam, a daj jačaj veru, svi su oni tu da bi mi bili jači. Pa vladika Nikola je dao primere Filistejaca i Jevreja. Kad Jevreji se vrate jednom Bogu, pobeđuju Filistejce. Kad izgube jednog Boga, pobeđuju Filistejci. Pa to vam islam sada. To su novi Filistejci. Pa to je opomena. Pa islam je bič Božiji. A sve je to opomena neka Božja. Jačajmo u sebi i u narodu našem pravoslavlju preko ovakvih skupova, ne zbog mene ovde, nego zbog ovakvih igumana i arhimandrita i episkopa u raznim našim delovima. Tako jačajmo. Drugčije nikako ne možemo. Ne smemo biti povodljivi, ne smemo prihvatiti kako Srbi nema Boga, kako od Svetog Save 1000 godina od Ćirila i Metodija. Ima Boga, ima vaskrsenja, došli komunisti, a to Srbi nisu, niko im nije, to nisu Norvežani, to nisu sa Marsa došli. Srbi, komunisti, nema Boga, kazu komesar da nema Boga, pa nema Boga. I jedan put nema Boga i 40 godina nema Boga, pa mi se dobro oporavljamo. Kako može od Svetog Save da se ne oporavljamo kad je on trajao i traje ovdje i trajaće uvijek. Pa Sveto Savlje je valjda naš deo, našeg naroda. Oporavljanje ide, hvala Bogu, postepeno, ne možemo brzo ništa. Još jedno pitanje, vi ste